I pozdrav svima, dobrodošli u novi video i u današnjem videu igramo Roblox i igramo Wizard Taker. E sad, izvinjavam se što nisam nastavio ono s onom branom, ali sad znam da igra Nemanja, i mislim da će igrati čak i Vlado, to je moj drug. E sad, sam taj kao Wood, nije Wood, igra Nemanja, sad ne znam da ću uspjeti na taj server, da se prijavim, mislim da uđem na taj server, ali nadam se da ću, onda da igram sa Nemanjom, malo da čekamo, ali pošto ne znam da piše, tako da sam ću nema nešto sa pišem da čekam. Njegov. Ok, ajmo sad, šta je ovo? Ok, može. Znači nisam ja ušao u server, to izvinjam se zbog toga. Evo ga. Mada igra je moj drug Vlado, što ćete, mislim što je već izašao klip, sa penalty challenge-om, znači to, sa penalty challenge-om i da li nema, jebi ga, onda izlazim sad sa servera i sad idemo u servers i da vidimo na kojem je on serveru, zašto znam sa njegov skin, jok. Ovo. Znači on ima tako ženski skin, da sjebo se, malo njegova mama se sjebala kad mu pravila, tom se povezivala, tako da izgleda ima ženski skin, a jebi ga. Ne veze, samo sada ću da nađem Nemanju, pa da možemo da igramo zajedno. Da vidim. Šta je ovo? Bongo. What the fuck? On nas našar, da. Ovdje nas našar. Marko Pok. Marko Pok. A ne, on se napadio, da. Napadio se s tim. A nosi našar, to znam. Čujemo sad. Ovdje možete, dobro ako imate druga, to je dobro, ako imate druga i želite s njim da igrate, samo ovdje nađete skin, mislim ako se čujete s njim i znate da on igra. Sad ja nisam čuo s Nemanjom, nego vidio sam ga tamo kad sam uzio. Ok, nadam se da ću ga nađem. Ako ga ne nađem, onda jebi ga. Nadam se da nije u nekom punom serveru, zato što neće možda se prijavi na taj njegov server. Dalje. A ja sam pravio skin, mislim nisam ja, njemu je ženski skin, zato što kad sam sa njegovom mama htjela da mu napravi skin, nije dobro. Njegova mama se povezivala sa Robloxom, znate da je njegova mama, to je žensko ime naravno, nije muško ime. Tamo se mama povezivala s Robloxom, onda naravno on se zove Angelina, to je žensko ime. I onda je zbog toga ispalo da je njegov skin ženski. I eto, to je baš glupo. Ali dobro, a sad sam već ušla u 7. I nikako da nađem Nemanju. Jebote, ne mogu da ga nema, mislim kako sad kad vidio sam ga. Onda on nosi naočare. Ušao u 6. Da, sad. Nije. On se inače zove Nene, kako ono, Nene 811. Ja sam MMČ tu sam već sa 3 igrača. Sa 2. Gdje sam sa 1 kad je u njemu. Nemaš. To je to. Nije on.
Ja sam dosta njih popustio. Pa nema. Oni su. Jebi ga. Čekaj. A sad, ja izađem. Znači ja izađem. Ja opet uđem, znači vidim se ruka. Nije bitno. Znači uđem u Roblox. Roblox.com. Ja sam mi uđem. I sad tu. Da. Ovo ovdje nam ne ima naočare. Izgleda da nema. Dobro. Ajde baš da vidimo da igra ovaj. Neću ovdje. A ipak idemo pa. U kojem nam server uđe? Taj ćemo da idemo. Pa on se kurac. Ajde. Gledaj. Bilo koji da uđem. Baš me briga. Ali bilo bi dobro sad da uđem sa Nemanjom. To bi stvarno bilo super u stvari. I očekujte i sa Vladom isto. Jedan video. Nećemo biti ovako na Skype, ali bit ćemo, igrat ćemo zajedno. Idem ja u Yellow Team. Jep, idem u Yellow. To je čemu. No ništa, idem ja u ovaj. Moram da budem ovaj tu. Jep, ovaj ću budem. Ok. Imamo things. To ima sliku. Ajde, ulazite kod mene. Uđi kod mene. Kod mene. Ajde, dođi kod mene. Come on. Ne, ti glavno dođi kod mene. Ajde, ej. Uđi tako dođi kod mene. Da te ubijem. Ajde. Kod mene. Nemoj da me ubiješ. Već tebe pozovem kod mene da uđeš. Mate ti jebem. Kako glup. I sad ćeš da me ubije. Kurac ćeš ti, ubije me. Pa naravno kad ja njemu kažem uđi kod mene jebem te glupog. No ništa. Čuć. Dobro je, ajde uđi. Barem ti. Ja idem da gubim sad. Ajde uđi. Uđi ti kod mene. Ne tamo kod mene. Kod mene. Dođi prije. Nemoj mene da ubijaš, jebem te glupog. I sad ja nemam s kim da igram. Jebem te. Šta smaraš, pizda glupa? Šta me sad pucaš? Pa ja ti govorim da uđi kod mene, ti ništa. Aj jebem te. Sada sam ja jedini na serveru. Sam. Dobro, sad. Ovaj koji se sad spala na moru. Sad kod mene. Branim te. Kod mene. Dođi kod mene. Daj sada. Ideš. Ajde, neka neko uđe kod mene. Kod mene uđi. To. Imam nekoga. Neki Jake. Samo bude. Ok, super. Već 8 minuta. Jebem ga. To su moje pare. Da vidim koliko imam minuta, zato što to je veoma bitno. Da smo da pređe 15 minuta. Ok. Ja i on smo vraćam. Naravno. Ajde idem negdje da upadnem da ih jebem. Znam se da je ovaj s kojim sam ja neki malo već pro. Jer ako nije onda jebi ga. Ovo ću već ubijem. Ajde dođi i ti da vidim to čudo. Ja tebe ne vidim. Aha, to je problem. Jebate. Prvi put da mi se neko suprostavi u stvari. Opa, deš. Ovako me nikad neću pogoditi. A ako ne znate šta radim, ja skačem. Sad ću uzem kill. Smuzu, jesam.
dođi vam ti. A ne, ovo je, sam, joj. A nemoj mene pucati, ja sam s tobom, bre. Ne, a ovo nije, ovo fuck. A pucao njega je ubio mene. Jebe ga. Ali ja ne se mrzim u ovoj igrici. Mislim u ovoj mini igri kad i još jednoj. Koja je slična ovoj isto igra dvoje. Kad uđe guest. A sad ja mrzim guestove. To je, bio sam ja guest, ali sam ubrzo shvatio kako se stavlja skin i stavio sam ga. Ali sam mrzio sam ja gestova, bio sam ja gesta, bilo sam mrzio i sad sebe. Šans. Ali ipak, ovako sad dok imam skin, ja mrzim gestove. Nerviraju me. Da vidim, što je normalno. Da ne vidim da li si ti normalno. Čekaj da te vidim. Ti ne bi bilo još nešto normalno. Bene mislim za mene. Ne, liknula. Sjajan posao. Zašto si kupio metlu kad ja nemam metlu? Aha, da, iskontrolo. Aj sad malo tipkam. Kako ovo malo vredi? Imam 200 i nešto. Stvarno malo vredi. Idi kupi tamo onaj Jao 250. A jebate, ja ovak nikad ne zaraditi. A jebi ga. To mi je život. Kupi. A vidi, i ti imaš dva. A moguće. Ok. Kupit ću putem marker. A ne znam zašto. Zašto? Svejedno nam ne treba. Majko. Sad ću ja. Fuck, vidim se rukam. A jebem te. Tamo sam mu to pisao kupi. Kupio. Malo ne mogu zbog kamere da kucam lijepo. Zapravo bi ja kucao dobro, ali izgleda ne mogu. A jebi ga. Ajde kupi tamo to, ovaj ovdje, brate, imaš, nemaš, ne znam. Aj jebem ga. Čekaj, 13% baterije i... Ne, nije 15% baterije i još malo pa ću možda završiti. A u sljedećem klipu čekajte Vader sa Vladom, da ću igrati, Vader i ne. Ali je bilo što sam našao na mnju. Aj pozdrav za njega. Ajmo tamo da roknem. Ipak, uj, ti me već. Ne već, ne? 2-1. Ok, dobro, to je to za ovaj video i vidimo se odmah sad u sljedećem. Ćao!